Zašto se ti ne otpremiš? Neću da idem. Ha, ma ko tebe pita ili hoćeš ili nećeš? Ja sam lepo rekla bati da dolaziš večeras. Bojana ko zna kad će da se vrati, a ja radim večeras, imam generalnu probu. Mene nije strah da ostanem sama. Ali mene je dušo strah da te ostavim sami. Večeras imam generalnu probu, a još maske i kostime mi se završili. I ne mogu ja u pozorištu da razmišljam što ti radiš ovde sama. Gledat ću film. Vukodlake i vampire, jel? Eto, ne dolazi u obzir. Spremno sam da kažem. Gledat ću moje tonce. A po koji put, to molim te? Osmi. A tebi, mama, sine, stoti put govori već. Spremaj se, pazi! Brzo! U pozorištu si poludeo pri premijeru i treba sad na mene da viču. A naravno, ako ste mogli, mi je najpodesniji za kidanje živaca. Gde su mi rajsemble? Šta? Pa patim ti rajsemble, pribadat će šta hoćeš. Ti si se igrala sa njima, gde su mi, kažem? Ne znam. Trebaju mi za posao, Ana. Gde su mi patenci? Ja ubit. A super lepak, ili to ne znaš gde? Ne znam. Ćao. A nema smisla, sunđere si mi vrete pokidala. Raj sam te pogubila. Lepak potrošila i čime ja da radim? Čime? More. More, odavno te nisam ja pošteno i zlema. Od mene ima ređenja, patina i naređivanja. Reći ću kao što je lepše da povremeno obiđe i da vidi šta
Radimo se dvoje u nevrži. Ok. Ajde, čak. Thank you.
vremena obiđem. Ali ona samo što je otišla. Znam, znam. Ženu. Neko ja evo dođo. Da vratim vin koji sam pozajmila prekjuče kad su mi bili gosti. Ostavit ću ga ovde na stavu. Da majka vidi kad se vratim. Da ne bude posle. Pa je to rekao. Da napravim gritu. Sve sam zamesila. Da pogledam. Nemam kore za pitu. Pa rekao da se nije zadesilo neko pakovanje viška. Samo dok ja ne kupim. Ne znam ja ništa. Ništa, sedi ti, sedi ti, Janče. Znam ja gdje majka drži te stvari. No? Jer Janče, a što ti nisi kurbanke? Ti znaš koliko ona tebe voli? Jeste se svačali nešto, a? Evo, našao sam, pa će se kalepa da vratnika kupiti. Prepado. Baš sam znao. Pa ti znaš, Anče, da tvoja majka mora da radi. Da zaradi. Da imate da lepo jedete. Da se lepo obučete. A ti si sedi tu, pa ću i opet da vas običem. Hvala. Če sam, odlično, spavkaj, sinko. Te sa roku da spavkaj, aj. Ajmo kući, čuti, treba da rađamo sve.
Ma čekaj, odakle znaš da ovo ima sve fotele? Znam, pratim situaciju. Ovo ovdje radi u pozorištu, oni tu imaju barak o blato. Aj, stvarno? Da. Možeš da bolje pato pokrena? Alo! Alo! Mi se izvinjavamo, izvinite, molim vas, mi smo se samo šalili. Evo, predajemo se, evo. Ovo je bila samo mala šala. Samo da pokupimo mrtve ranjene i idemo odmah. Ali vi, izvinite, molim. Ognjene, ognjene, ustaj! Ubrano mi pijaču predajete! Stanimo jedno da bi udalilo, ovo je bila samo televizija, nema niko. Sami smo, televizija, vidiš, niko nema. To je televizija, hajde. Ajde, kući, molim te, ozme. Nećemo kući. Ajmo kući, molim te! Ajmo, ozme, ozme, okim, brate, ajmo. Nećemo kući dok ne pronađemo se. Ajde. O, pusti se, peću se, hoću kući. Hoću kući, hoću kući. Ja, odrede, ja sam u to glava, ne. Ja kad uplašim uvek o glavi. Vidite, molite, može neko da nas čuje, svi. O, mene je strah, ajmo kući, oči, brate. Kako neko lupa? Ko je? Neko lupa? Ulica! Ne znam! Ja sam pre budao, ja! Da li je jedna da bi budalio? Što je budao? Čuti, molite, čuti, probudit će sve stanare u kući, čuti! Ajmo u kući, molite! Čuti kad te molim! Ajmo, molite, ajmo u kući, ajmo u kući! Evo ti kuća! Čuti se, čuti se, tražim se! Uđi! Uđi, uđi! Uđi, uđi! Uđi, uđi! Sedi ti ovdje, molim te, sedi tu i smiri se, a ja idem tamo u drugu sobu. Idi, pazi, tamo ti je kuhinja. Idi, uzmi pa nešto jedine, najeva se da Boga. A ja ću sam, idem da nađu da okoriš, majte. Sedi, smiri se, laži. Laži, ne laži. Ne laži, ne laži, mi samo gleda ovdje strahi. Stavi ovdje ima duhova, možda ima svašta. Samo se ti smiri, idi u kuhinju, uzmi nešto, a ja idem tamo da. Ajde. Gde si to sad? Kutke povedo, zašto sam ne odao da uzmem nešto? Smiri se, molim te, kada molim se. Sad ću da se vratim od, ajde, idem samo da. Thank you.
Hajde, sedi lepo, sedi, hajde. Pa
ti nisi normalan. Vidi šta su mi radili od ja. Tužit ću te mami kog naš. Bože da ti kaže. Thank you.
Meni se li ostali, šta ćemo sada? Sviđe! Ok, brate! Ajde, ajde, ajde. Aletka, kad ti lepo kažemo, dežme, stanimo! Stanimo!
Pa ne mleka! Mama! Ana! Pa ti još ne spavaš? Zašto nisi u krevetu? Brzo! Da se vrati na gleda! Lana, šta si opet uradila? Mama, ja sam ih vezala. Ma, vidim da si ih vezala. Ti ćeš mene, dete, u grob operaš. Ja lepo ja kažem, nisi ti dete, ti si antikrist. Mama, da ti kažem. Ja stvarno ne čuti. Ja, izvinite, mama. Živam na dete, znate, ma ja, ja rečuvam sama, ali dobro, znate, pa ne mogu se onda izaći na kraj. Mama, to su lopovi. Eto, vi ste lopovi, a ona se vama tako, eto. Ja! Ja! Vi ste lopovi. Pa ja sam vas... Opa. Ja sam sam ja sve upropastila, jel da? Stanite, stanite, molim vas, stanite, stanite, imam rešenje, ljudi. Novac niste našli, tako? Pa niste, nema, ali treba vam kažem, ništa vredno niste našli, tako? Jer opet nema. I ja to predlažem. Šta? Predlažem da... Thank you.
Ne, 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 ne.